ste kurci na trebaju za... Ali je poređana. Ove su neka za dijer filmove, ovo je zanimljiv aparat bio. Da, recimo, to se do čansto bez problema. Druga. Dobar. Najstarije, sad ću da kažem šta je najstarije, ono nije ovdje. Slučajno našli u Starudiji, tamo zatrpana, Bog te pita, sad leto se tako da... Acidonirali. Tako je. I arhiva škole, tako. Tako, i tako je. Jer ove knjižice, to su oni donosili. Fotografije su nam posebno donosili. Čarki knjižice... Originalno, znači, kad je škola počela da radi 22 godine, ona je sad bila u funkciji. 30 godina. Nisam ga još ni pitan, ako je to najstarije. Dali smo neke stvari pedagoškom muzeju, tako da nešto... Pa... Izvadite pa na stolu. Ne, nešto, nešto, možda, idemo. Ajde pa. Nastavno detaljno čišćenje, s obzirom da je tamo proizvedena 1914. I predstavlja, dakle, najstariju staru školu, koja može da se koristi bez ikakvih problema na vežbama studenaž obrađuju podaci. A inače, preciznost njena je dvojni... To malo tamo, tu, a tako. Samo generalno, da. Od koga smo to dobili, Pekić? Od uvek je to. Okružuju školu. Najstarije fotografije koje se mogu naći, ulica koja okružuje